Reč ima Đorđe Stojšić. Uvažena predsednice, gospodine ministre, dame i gospode narodni poslanici, privatizacija kao tema se vraća iz godine u godinu na dnevni red, kao što je koleginica pre mene rekla, ali mislim da bi zakonskim rešenjima koja su pred nama i koja će se naći pred nama konačno trebala da se stavi tačka na taj proces. On traje 25 godina i dao je različite rezultate u različitim industrijama i u različitim delovima naše zemlje. Restrukturiranje kao proces je smišljeno 2002. godine, ako me sećanje dobro služi, i služilo je tome da se na neki način simulira stečaj, odnosno zaštita od poverilaca dok se preduzeće ne restrukturira, kao što samo ime kaže, odnosno neke poslovne jedinice su bile utržive u velikim sistemima i holdinzima, a neke nisu. I zamišljeno je da se privatizacija sprovede tamo gde je to moguće u nekom određenom roku. Od tada do danas je prošlo, evo, 12 godina i ovaj model služi svemu osim tome čemu je bio namenjen kada je stvaren. Služi tome da se veliki gubitaši pre svega zaštite od bilo kakve privatizacije i najmanje služi onima koji su zaposleni u tim preduzećima, odnosno tamo, kao što smo čuli, radi nekih 50.000 ljudi i mislim da se o njima najmanje brine, a najviše se brine o strukturama koje imaju koristi od ovakvog statusa quo, koje sarađuju sa tim preduzećima, kupci, dobavljači ili neka partijska rukovodstva koja i dan danas vode te firme, a najmanje ih vode ljudi koji su za to stručni. Premijer je pomenuo i u svom ekspozeu da je ovo pitanje koje se hitno mora rešiti, s obzirom da je 160 preduzeća u ovakvom režimu, i slažem se da privatizacija mora da se okonča. Meni je žao samo što ministar privrede nije u mogućnosti danas da bude sa nama, ne znam iz kojih razloga nije tu, s obzirom da je ovo izuzetno važno pitanje i mislim da je on trebao biti taj koji obrazlaže ovaj predlog, jer morat ćemo od njega čuti da li su ovi rokovi realni i da li je moguće sve ovo uraditi za 90 dana. To je onaj deo ovog zakonskog predloga gde mi izražavamo najveću skepsu, s obzirom da će se teško evidentirati sva dugovanja, odnosno potraživanja u roku 90 dana, jer i sami ste rekli da ne postoji centralni registar svega toga, tako da je to deo koji mislim da možda bi morao da se analizira. Što se tiče generalno privatizacije, ona služi ili tome da se pospeši privredni rast, ili tome da se čuva socijalni mir, ili da se puni budžet. Nažalost, u privatizaciji u Srbiji cena je bila ta koja je bila presudna, odnosno punjenje budžeta je bilo prvo i pre svega najvažnije. Naravno, posle 2000-te, kada je trebalo isplaćivati penzije, kada je država bila gotovo pred bankrotom, razumljivo je zašto je taj model primenjen u odnosu na ranije modele kada su akcije deljene radnicima, ali mislim da je mnogo više novca trebalo ući u investicije u preduzeće koje su privatizovane nego u budžet. Ono što danas malo ko spominje, to je da je prava privatizacija se zapravo desila 90. godina, kada su većina tih preduzeća upropaštena za vreme inflacije i kada su samo neki mogli da sarađuju sa društvenim, odnosno državnim sektorom i od toga izvukli enormnu korist. Kada je došlo do privatizacije posle 2000. godine, uglavnom je prodato ono što je moglo tada da se proda. Da je drugačije, ne bi danas ni razgovarali na ovu temu. Što se tiče nas iz Vojvodine, voleli bi da
je restrukturiranje primenjivano na način na koji se to radilo u nekim drugim delovima naše zemlje i da je recimo 29. novembar u Subotici ili Petar Drapša u Novom Sadu ili Matroz i Mitros kod mene u Sremu i tako dalje, da su mogli da dobiju status koji su dobili Zastava, Bor i neke druge firme i hiljade i hiljade ljudi su ostale bez posla, gde je u nekim drugim gradovima samo zato što je to neko politički odlučio došlo do drugih rešenja, odnosno one i dan danas postoje, funkcionišu, za njih se aktivno traže strateški partneri i ti radnici i dan danas primaju platu i mislim da sistem po kome su neka preduzeća ušla u restrukturiranje, a neka nisu, je vrlo upitan, jer kriterijumi nisu bili jednaki za sve i uglavnom se politički odlučivalo ko će u restrukturiranje, a ko neće. Ali šta je bilo, bilo je. U svakom slučaju, zakonski predlog koji je pred nama, mislim da nije možda potpun. Mi ćemo biti uzdržani u pogledu ovoga, iz razloga što mislimo da ministar privrede morao biti danas ovde da o tome razgovaramo, jer je tema izuzetno ozbiljna, ali da treba da se oroči ovaj proces i da se što brže završi, u tome se svakako slažem. Zahvaljujem.